Veliki međunarodni kamp brazilske jiu-jitsu koji je vodio svetski šampion Lucas Lepri završen je danas. Svi učesnici kampa imali su prilike da treniraju sa jednim od najboljih boraca na svetu. Utisci sa kampa su stvarno fenomenalni, mislim, vidi se da je Lucas Lepri šampion kako smo i očekivali, jeli mnogo su teži trenzi nego što sam očekivao da će biti, mnogo se borbi radi, mnogo dobrih tehnika. Uživamo, posle bilo druženje, fenomenalno, tako da sve je savršeno ispalo, mnogo bolje nego što sam očekivao, iskreno. Kamp je stvarno bio dobar, znači oko 5 dana smo već ovde, odmorili smo se, kažeš, malo od grada, uživali smo ovde u Knjaževcu, treninzi su bili odlični, evo danas završavamo. Glavni trener Lutador tima Mateja Valjarević i organizator kampa i trener Knjaževačkog kluba brazilske jiu-jitsu Miljan Živković takođe su zadovoljni kako je sve proteklo, kao i onim što je svetski šampion Lucas Lepri pokazao u Knjaževcu. Naučili smo mnogo modernih tehnika koje koriste u najboljim svetskim akademijama i svuda u svetu. Takođe pokazivao svoju igru koju on koristi na takmičenjima, tako da, da naučili smo dosta novih stvari. Meni je kao organizator izuzetno drago da smo imali prilike da ugostimo ovoliko ljudi, praktično sa tri kontinenta. Imali smo dosta i stranaca i dosta klubova iz Srbije. Ovo je prvi put da se kamp ovog kalibra, da kažem, organizuje kod nas. Čast mi je da sam bio organizator, jeste je bilo teško. U septembru nas u Knjaževcu očekuje jedno međunarodno takmičenje brazilske jiu-jitsu. Ono što imamo u planu za naredni period da realizujemo, to je takmičenje u septembru, dakle 13. septembra u hali Kaplar. Biće Knjaževac Open International, tako smo ga nazvali, međunarodno takmičenje iz brazilske jiu-jitsu. Očekujemo negde od 100 do 200 takmičara, pošto je prvi put, ne mogu da dajem tačno neke prognoze. Biće ljudi iz Bugarske, Makedonije, Srbije, verovatno Bosne i Hercegovine, možda i su nekih zemalja. Jedan od najboljih boraca na svetu, Lucas Lepri, ima samo reči hvale za borce iz Srbije. Imao sam sjajnu nedelju, ovaj letnji kamp je bio odličan. Stigao sam u ponedeljak. Pokazao sam tehnike koje sam koristio na velikim turnirima gde sam se takmičio ove godine. Iskustvo je odlično. Nivo spremnosti ovih momaka je veoma visok, impresioniran sam. Naučili smo puno od svetskog šampiona. Sada ćemo ta znanja preneti našim učenicima sa ciljem da ostanemo i dalje najbolji u Srbiji, poručuju iz Lutador tima.